Lunin suprug Marko Miljković tužno vest objavili su na svom YouTube kanalu. Influencerka i nekadašnja reality pobednica zadruge Luna Đugani izgubile bebu. Lunin suprug Marko Miljković tužno vest objavili su na svom YouTube kanalu i iznali su detalje. Kontaktirali smo Anabelu opet i ona je sada kratko poručila za alo. Nažalost, dešava se, ali Luna je zdrava, jaka, mlada žena, rekla je Anabela i dodala. Žao mi je Lune zato što prolazi kroz sve ovo, ali hvala Bogu nije sama. Imaju divnu ćerkicu, Bog sigurno zna zašto se ovo desilo. Ja sam tu i bit ću uvek njena podrška. Izgubili smo ovu trudnoću posle 12 nedelja.